Počeo se snima nas. Treba mi za film. Ne možeš ti tek tako staviti ljude u Viš šta si sad napravio? Normalno da mogu, jel? Stavi, ja? Viš šta si napravio? A šta sam napravio? Ne znam. Evo ga, dobre. Sad se ovo zaključe. Ja sad ćete snimiti. Duje i ti si u kadru. Ti se trebaš posličiti. Ja. Čekaj, treba napuni minutu. I šta onda? Onda imam tebe kao snimku. Imam i Juru i Badu. To ću printat doma na zidove, frejmove. Daj mahni, a po prstom volite, kao Boga. A drž se, pa ćeš jeba. To je to. To je to.